Hej, da li ste tu? Zbog ovoga mi je majka rekla da bi me svaka tašta za zeta poželjela kada sam me poklonio ovaj 2-u-1 prenosivi secko sa dva moda rada. Možete ga poručiti na linku ispod videa mask_phantom. Javite im se porukom na Instagramu i cena je samo 1899 dinara. Požurite! Kada je Marta upoznala 35-godišnjega Charlesa, ona je imala samo 17 godina. Ova devojka živjela je tada sa svojom bakom Meredith i njena majka preminula je pre nekoliko godina i ona nikada zapravo nije ni imala oca. Oni su živjeli loše i bilo je toliko iskušenja u njihovom životu. Nakon gledanja filmova, naivna srednjoškolka maštala je o bogatom princu u prelepom životu. I kada bi se u blizini zaustavio automobil impresivnog izgleda, ovaj čovjek tada izašao iz njega. I taj čovjek delovao joj je kao taj poseban princ. Međutim, ona se uplašila njegovim pozivom da sedne sa njim i da se provozaju. To je samo povećavalo njen strah. Ovaj neznanac je ostavio svoj automobil pored puta i krenuo ka devojci, pokušavajući da ju upita za ime. Polaskana njegovom pažnjom i prijatnim izgledom ovog čovjeka, Marta je zaboravila na svoje sigurnosne mere i započela je konverzaciju s ovim čovjekom. Ona je bila zadovoljna i presrećna što je čula i slušala komplimente od ovoga čoveka, zbog kojih je pocrvenela. I u početku ona se samo stidljivo osmehivala i reagovala onako na poneku njegovu šalu, ali ubrzo ona bi postajala sve opuštenija. Nakon šetanja večernjim ulicama ona je prihvatila poziv da idu na večeru u jedan restoran, gdje je zapravo taj restoran bio na njihovom putu. Ova devojka nikada nije bila na takvim mestima ranije. Ona je pohlepno upijala svečanu atmosferu ovoga kafea, odnosno restorana, muziku, šampanjac i pažnju ovog muškarca koji joj se sve više i više dopadao. Noć tada se nastavila u hotelskoj sobi, a Marta brzo prepustila se šarmu svog novog poznanika i prepustila se ovom prelepom iskustvu koje je upravo doživljavala. A ujutru Charles saznao je da je devojka u stvari maloletna i osjećao se posramljeno, ali ipak zamolio ju je da se njih dvoje ponovo sretnu. Neka naši sastanci budu za sada naša mala tajna, ok? Rekao bio ju on. Nema potrebe da ljudima dajemo razlog da oni budu ljubomorni i da nam prerano pričaju iza leđa. Marta se složila, pristala je i složila se sa svim što bi on rekao. Iako je tek sada ona shvatila koliko je u stvari nedostajala briga, pažnja i podrška koju je dobijala od ovog biznismena koji je otvorio filijalu svoje kompanije u njihovom gradu. Pored toga, ona je bila polaskana pažnjom odraslog muškarca i volela je te poklone i priliku da ona ide u restorane s njim. Pa stoga devojka je uglavnom prihvatila sve uslove svog tajnog ljubavnika. Međutim, njegova osjećanja su se brzo ohladila i on je otišao. Kasnije počeo je da posećuje ovaj grad jednom ili dva put mesečno, čisto onako striktno poslovno. I u jednoj od tih poseta njegova bivša devojka čekala ga je u blizini njegove kancelarije. Obavestila ga je tada da je trudna i bilo je prekasno da uradi bilo šta po tom pitanju, to jest da nekako skloni dete. Prosto je bilo prekasno. Charles nije dugo oklevao i rekao joj je da ga sačeka uveče na zabačenom mestu. Kada su se oni sreli na osamljenom mestu u jednom uglu napuštenog parka, Charles odmah je započeo taj razgovor. Slušaj me, ako neko sazna za to, moći ćeš da se oprostiš samo od svog života. Molim te, moj da se plašiš, samo moraš to da čuvaš u tajnosti. On je to rekao i usporio malo primetivši užas na devojkinom licu. Slušaj, ne želim da te povredim, već naprotiv, ja brinem za tebe. I samo želim da ti budeš dobro. Ali ako moji konkurenti saznaju za tebe, za tvoju trudnoću, oni neće ostaviti ni tebe ni bebu žive. Mogu da zaštitim svoju porodicu, ali ne i tebe. Nemam jednostavno tu vrstu moći, da li razumeš? Da razumem, rekla je devojka uplašeno klimajući glavom. Razumem, neću nikome ništa reći. Ali kako ću objasniti mojoj baki koji je otac moje bebe? Smisli nešto sama, rekao bio je on, ili jednostavno samo ćuti. Ako uradiš sve kako treba, pomoći ću ti. Dao je tada on Marti novac.
Ovo je sad za prvi put i dobijat ćeš veliku sumu novca svakog meseca. Martina baka već je sve razumela. Ona je pitala bez da je jednostavno čekala ćerkin odgovor i potvrdu. Pa, ko je bebicin otac? Moja beba nema oca, bako. Devojka je rekla onako postiđeno i spuštene glave. Ja sam sama i bit ću sama. Oprosti mi, bako, molim te. O, jednostavno, ti uvek napraviš istu grešku kao i tvoja majka. I nisi ti ta koja treba da traži oproštaj, nego ja, mila moja, jer te nisam toliko krupnim i ozbiljnim stvarima naučila. Nisam ti toliko toga rekla i nisam te pripremila za adolescenciju, za odraslo doba. Ali razveseli se sada, draga moja, u redu je. Odgajit ćemo zajedno bebu, rekla bi baka Meredith. Marta tada nastavila je da ide u školu na neko vreme dok njeni drugari iz razreda nisu počeli da je postavljaju pitanja i ponekad još bio se plus i rugali. Jednog dana Marta pobegla iz škole u suzama i odlučila je da se više nikada ne vraća. Njena baka morala je da razgovara sa direktorom kako bi joj pomogli u stvari da nekako nastavi sa učenjem i sa školovanjem. Od tog dana do završnog ispita devojka učila je od kuće. Profesori su imali saosećanja sa ovom devojkom i sa njenom situacijom i posećivali su je kod kuće. Pomagali su joj da se pripremi za ispite. Marta je položila sve ispite i diplomirala i ubrzo ona je rodila ćerkicu. Meredith i njena unuka složile su se da daju ime ćerkici Beta. I tako je lanac nesrećnih događaja ove dve žene u jednom trenutku bio prekinut. Devojčica bila je mirna, kao da je shvatila da njena majka već ima dovoljno o čemu da brine i da ima već dovoljno problema. Marta još uvek se plašila Charlesovih prijatnji, pa nije potrošila novac koji joj je on dao, već ga je sakrila na tajno mesto. I nije htela čak nikome da objašnjava odakle je taj novac dolazio. U početku život je bio veoma, veoma težak jer jedini prihod bila je bakina penzija. Ali kada je Beta postala malo starija, Marta je imala honorarni posao. A onda ona bi se spakovala i otišla sa svojom trogodišnjom ćerkom u drugi grad. Naravno, baka Meredith pokušavala je da odgovori svoju unuku od toga, ali njena unuka insistirala je na svojoj odluci. Marta je tako objašnjavala da će ona tamo otići da studira. Međutim, kada je stigla tamo u drugi grad, ona je iznajmila stan. Smestila se tamo, nastanila se i upisala je zaista fakultet, te je unajmila jednu dadilju za njenu ćerkicu. Novac koji je ona uštedela tokom godina bio je dovoljan, a ostatak Marta je položila na bankovni račun. Charles pazio je na Martu i na njenu ćerku sve vreme. Redovno slao im je novac. Koristeći svoje veze, čak je i pomagao da se pronađe dobar vrtić za Betu, ali nikada nije pokušavao jednostavno da dođe kod njih i da ih bolje upozna. Marta je živela dvostrukim životom. Svaki mjesec slala je novac svoje baki, objašnjavajući da je ona pored svojih studija, to jest pored svog fakulteta, dobila dobar posao i ima pristojnu platu. Kada su njeni prijatelji sa fakulteta pitali Martu kako uspeva da živi sa detetom i da plaća svoj stan, ona je lagala da je njena baka imućna koja je u stvari pomagala u tome i da joj je njena penzija bila u stvari dovoljna za njih dve. I zaista ona je radila nekako na daljinu kao operator call centra i naravno da je prihod bio veoma skroman, ali ova devojka nije htjela da se u potpunosti oslanja na Charlesa. I ona je trošila njegov novac samo kada joj je zaista bio potreban. Marta je pokušala da živi što je moguće skromnije, ali nikada nije ništa uskraćivala svojoj ćerki i posvetila joj svo svoje slobodno vreme. Tokom studiranja na fakultetu, Marta je svoj lični život čuvala u tajnosti. Uvek je bila oprezna i izbjegavala je bliske veze sa bilo kim. Stoga, ona nije imala ni jednog dobrog prijatelja niti dečka. Ova situacija uopšte nije bila prijatna i bila je samo opterećavajuća za nju, ali ona tada nije videla druge opcije. Charles i dalje slao je dovoljno novca, ali se on nije pojavljivao u njihovom životu. I tako, malo po malo, Marta prestala je da se plaši nepoznatih zločinaca kojima ju je Charles zaplašio u mladosti.
Tada je ona došla do zaključka da je on zaista sve ovo izmislio i da joj je na taj način zapretio kako maloletna budala nikome ne bi rekla za njihovu aferu, a on zapravo tada ne bi bio krivično gonjen. Na kraju krajeva on je znao da je ona imala samo 17 godina, ali nažalost toga nije sprečilo. Nakon što je diplomirala na fakultetu, ona je dobila dobar posao i preselila se u drugi grad. Marta je odlučila da će svoju ušteđevinu posljednji put iskoristiti kupujući skroman i ne previše skup stan. I nakon toga ona bi živjela samo od sopstvenih prihoda. Ona nije bila ni u kakvom kontaktu sa Charlesom pa nije znala šta da očekuje od njega. Ova neizvestnost joj se činila opasnijom od bilo čega drugog. Šta ako bi jednog dana on promijenio svoju odluku, jednostavno ako bi se predomislio? I ako bi odlučio da mu ona ili njena ćerka nešto duguju? U ovom slučaju ona imala je veliku sumu novca, skoro sav novac ona je slao zapravo svo to vreme. I Marta je potrošila samo mali deo tog novca. Ako bi se Charles pojavio u njihovim životima ili zahtevao nešto od njih, ona bi mogla da mu vrati sav taj novac. Međutim, do tada već je učila školu, devojka je bila veoma samostalna i pametna, bila je odlična u školi i mala Beta pomagala je svojoj majici Marti u kućnim poslovima i sanjala je o psu. Njena majka uzalud nagovarala ju je da se ograniči na malog i jednostavnog kućnog ljubimca, ali Beta bila je nepokolebljiva. "Kako ne razumeš?" Beta bi se čudila pitajući je. "Pas je dobar prijatelj. Kako ću da se družim sa nekom kornjačom koja konstantno spava ili sa nekom glupom ribom? I mačke su previše nezavisne, njima ne trebaju ljudi." Ali jednog dana kada je njena ćerka došla kući sa malim belim psom u naručju, Marta nije bila uopšte iznenađena. "Mama, da li znaš gdje je bila?" Devojčica je bila ogorčena. "Neko ju je vezao kod prodavnice i ostavio ju je tamo. Oni su je napustili, mama, možeš li da veruješ?" "Ali mila moja, kako ti znaš da je ova kuća bila napuštena?" "Pa tako što nikoga nije bilo oko nje, mama." "Nikoga uopšte?" "Kuca je cvilela i nije mogla da ode jer je bila čvrsto vezana." "Ali ćerko moja, vlasnik je verovatno otišao u prodavnicu na neko vreme." "Ne, mama, nije. Dugo sam čekala ispred prodavnice i niko nije dolazio. Hajde da zadržimo ovu kucu." "Ali mila moja ćerko, mislim da bi ipak trebalo da pronađemo vlasnika," Marta je rekla odlučno. "Hajde da ostavimo sliku ove kuce, recimo, ispred prodavnice sa našim brojem telefona." "Ali zašto bi ovaj pas živeo sa takvim zlim vlasnikom, mama?" Devojčica bi bila sve više i više ogorčena. "Neka živi sa nama." "Ali Beta, pre svega ovaj pas je već nečiji kućni ljubimac i prijatelj, a drugo, ti sanjaš da imaš nekog zaštitnika, koga bi ovaj mali pas mogao da zaštiti?" "Da, tako je, mama, to je samo mali pas," devojčica je plakala. "Ali ja zaista volim ovog psa, baš mi se sviđa i ne želim drugog psa da ima, mama." Marta je tada smirivala svoju ćerku i nagovarala ju je da pokuša da pronađe vlasnika ovog šteneta, obećavajući da jednostavno, ako to ne uspe, ako ne pronađu vlasnika psa, da ipak onda ovaj pas treba da ostane sa njima zauvek. Vlasnici psa brzo su pronađeni, već sljedećeg dana, dakle žena i mali dečak malo stariji od Bete pojavili su se na njihovom kućnom pragu. Kada ih je video, pas počeo je da cvili i počeo je radosno da skače unaokolo. "Misi!" dečak je rekao sedeći i grleći kucu. "Tako sam srećan što sam te pronašao. Bio je dug red ispred kase tako da sam morao da čekam," objasnio je dečak. "I kada sam izašao iz prodavnice video sam da je pas nestao. Ali ne razumem kako se sve to moglo desiti. Pretpostavljam da nisam dovoljno dobro vezao povodac i ona je uspjela da pobegne." "Hvala vam puno," njegova majka je rekla nadovezavši se na ovu priču. "Toliko smo bili zabrinuti, plašili smo se da je više nikada nećemo vidjeti. Ona nam je bukvalno kao član porodice, znate? Zaista ne znamo kako da vam se zahvalimo." Međutim, Marta je odgovorila tako dok je pogledala Betu i odbila bilo kakvu finansijsku zahvalnost rekavši: "Ne, ne, nema potrebe da nam zahvaljujete. Hajde da popijemo čaj, šta kažete na to?" I tada ovo društvance bilo je u kuhinji i pili su čaj. Složili su se da Beta može ponekad da šeta psa sa Maksom. Kako se ispostavilo, oni su živjeli u istom komšiluku, odnosno u istom kvartu. "Eto, pogledaj kako je sve lepo ispalo,"
Marta je rekla opraštajući se od svojih novih prijatelja. A sada imaćeš dva prijatelja odjednom, Max i Missy. Također, i mi ćemo kupiti psa po tvom izboru. I zajedno možete šetati vaše pse. A ovog vikenda Maxova mama i Ana pozvali su nas kod njih, na Letnikovac, odnosno na vikendicu na rođendansku zabavu. Rekla bi Marta, a ćerka bi joj tada rekla. Mama, hvala što im nisi rekla zašto je pas zapravo došao kod nas. Njena ćerka je bila poprilično tužna i postiđena zbog toga. Žao mi je, tako mi je bilo sramota, baš sam se postidela. Na rođendanskoj zabavi Marta upoznala je Bradleya, Aninog brata, i on joj se odmah dopao. Uzbuđeno je ona slušala zvuk njegovog tihog, ali nežnog glasa. Krišom on bi gledao konstantno u njenom pravcu, u njenom smeru, tada njeno srce uzbuđeno bi kucalo u grudima. Ali ona je pokušavala to da ne pokazuje, jer ovaj muškarac došao je ovdje sa svojom devojkom, Samantom, veoma privlačnom, atraktivnom brinetom koja je jasno svima stavila do znanja da Bradley pripada njoj. I Bradley delovao je kao da uživa u svemu tome. U redu onda, Marta je uzdahnula. Nakon što je provela još neko vrijeme za stolom sa svima, ona se pridružila deci koja su se igrala sa psom na travi. Oni su digli toliku buku da su privukli prosto pažnju ostatka društva. Pridružili su im se također tada svi odrasli. A onda odlučili su da igraju odbojku. Marta, koja je igrala dobro sve sportove u srednjoj školi, odlično je igrala odbojku i to veoma graciozno i zadivljujuće. Tada zadivljeni pogledi svih prisutnih muškaraca zalepili su se za nju. Samantha odbila je da učini bilo šta što bi naškodilo njenim dugim manikiranim noktima. A uveče oni su otišli u šetnju šumom, gdje je Samantha bila beskrajno mrzovoljna i zahtevala je Bradleyevu pažnju. Bradley bio je veoma strpljiv i brižan, ali do kraja večeri on više nije mogao da sakrije svoju iritaciju. Ostavljajući devojku samu sa Anom, on ju usporio korak da sačeka decu koju je Marta predvodila, koja je išla sa njima. Bilo je mnogo zabavnije šetati sa njima. Oni su se slučajno sreli u gradu. Marta bila je u žurbi, ali nije mogla da odoli Bradleyevoj ponudi da popiju kafu u obližnjem kafiću. Razgovor bio je zabavan i opušten, ali ona je odbila da ide u šetnju, rekavši da ima hitan posao koji mora da odradi. A kod kuće ona se pokajala, jer često bi se setila Bradleya, njegovih očiju i njegovog osmeha. Ali Marta je shvatila da on ima Samantu i da ona nije htjela da im uništi vezu. Ja imam dovoljno problema, ne treba mi još jedan problem u nizu, rekla bi Marta u sebi. Ništa od toga svakako ne bi ni bilo, ne želim prosto da uništavam ljudima živote. Kada je Ana ponovo pozvala Martu i njenu ćerku na njene Letnikovac, to jest na njihovu vikendicu opet, Marta je odbila da dođe. Ne, odbijanje nije prihvaćeno, Ana bi rekla. Pre svega, Maxu i tekako nedostaje Beta. I drugo, Bradley je zaista želeo da ti budeš tamo da dođeš. Bradley? Ali zašto? Marta je upitala čudeći se. Zar mu Samantha nije dovoljna? Ne, više nema Samante, mila moja. Iskreno, ni meni se ona nije sviđala. Drago mi je da je moj brat konačno shvatio da ona nije prava za njega. Ali to je čudno, Marta je rekla zbunjeno. Beta je bila uzbuđena zbog putovanja na vikendicu i po dolasku tamo ona je odmah pojurila do Maxa i do njegovog psa u bašti, to jest u vrtu. Marta osjećala se prilično neprijatno, ali njena drugarica nekako ju je razveselila. I do trenutka dok Bradley nije stigao, ona se osjećala mnogo prijatnije. On je uglavnom tada došao sa cvećem, to je sa buketom cveća za nju i za Anu. Deca su se potom vratila i odmah postalo je zabavno i bučno. Marta se osjećala veoma prijatno u društvu dobrog prijatelja. Sva ta osjećanja su je bila nova jer nikada nije imala prijatelje niti bilo kakve zabave ranije. Ona je vidjela samo koliko su topli odnosi između vlasnika kuće i primijetila je koliko su oni nežni i koliko su brat i sestra zapravo ljubazno komunicirali jedno sa drugim i koliko je u stvari bio brižljiv i dobar Anin muž.
Bilo je očigledno da se njih dvoje vole i da je njihov sin zaista voleo svoje roditelje kao i oni njega. Uglavnom, tada je Marta prosto želela da bude član ove prijateljske porodice. Da se šali i smeje bezbrižno, da uživa u društvu svojih voljenih. Kada je ona tada uhvatila sebe u tim mislima, Marta se osjećala nelagodno. Nakon priče sa Charlesom, ona nikada nije dozvolila da joj se približi niti njenom životu. Sramna tajna ju je i tekako pekla u grudima i to joj je stvarao teret, ali nije bilo šanse da je ona mogla to da otkrije Ani, a još manje Bradleyu, koji je primetio promjenu u njenom raspoloženju i upravo tada Bradley predložio je da odu u šetnju. Da li su uznemirena zbog nečega? Bradley ju je upitao, nežno stavljajući ruku oko nje. Ne, ne uopšte, Marta je brzo odgovorila. Ja sam okej. Imaš tako divnu sestru. Njena porodica je tako ljubka i Beta postala je zaista dobra drugarica Maxu. Njih dvoje vidim da se baš vole. Drago mi je da se lepo slažu. I baš mi je drago što sam eto tako sasvim slučajno upoznala Anu. Pa i meni je drago što je ja poznajem jer eto, pored nje upoznao sam tebe. Sasvim slučajno. Nedostajala si mi sve ovo vreme. I nakon našeg posljednjeg sastanka u onom kafiću, bio sam veoma zabrinut. Otišla si tako brzo da sam pomislio da nešto nije u redu, da možda ja nešto nisam pogrešio. Da li sam nešto uradio loše? Da li sam te nekako povredio? A ne, mislim da ti ne možeš da povrediš nikoga. Devojka se postiđeno nasmešila. Ti si veoma fin i dobar. Stvarno? Da li si to primetila? Zapravo nisam ti pričao o svim mojim vrlinama, ali nemoj da žurimo u tome. Jednostavno imamo svo vreme ovog svijeta ispred nas. Bradley se tada blago nasmeo. Pa mnogo mi se sviđaš i moramo nešto da preduzmemo u vezi toga. Šta? Upitala je Marta. Pa prvo treba da se vratimo kući i da ručamo. A u kući, tada kao što je bilo, Marta bila iznenađena kako su vlasnici uspjeli da urede ovu kuću. Da li vi ovdje pravite neku žurku? Pitala je Marta, primetivši radosno uzbuđenje domaćina i lukave osmehe na licima dece. Ali zašto mi ništa niste rekli? Ja sam im zabranio da ti kažu bilo šta. Bradleyjev glas dopirao je iza nje, iza Marte. Marta se tada okrenula i vidjela Bradleya sa velikom kutijom u svojim rukama. Otvori je! On je tada pružio Marti tu kutiju. Marta otvorila je poklopac i šareni leptirići su počeli da izleću iza te kutije. Ona nije mogla ni da sakrije svoje emocije i svoje uzbuđenje dok je podigla pogled. Kakvo čudo! Hvala ti! Ova devojka spustila je svoj pogled na Bradleya i vidjela prsten u njegovoj ruci. Ovi leptirići su zaista divni, ali oni nisu ni ravni tebi, rekao je on. Udaj se za mene! Ali čekaj! Marta spustila je njegovu ruku. Ti ne znaš uopšte ništa o meni. Jednostavno, tek smo se nedavno upoznali i sreli. Ali da li je to uopšte i važno? Bradley je pitao. Zašto je to uopšte važno kada naše osjećanja govore više od tih reči? Jednostavno imamo osjećaj kao da se čitavog života poznajemo. Reci da i molim te, reci da i nećeš požaliti zbog toga. Obećavam ti. I na kraju Marta nije zažalila zbog svoje odluke. Ona je bila presrećna sa Bradleyjem i Beta također ga je obožavala. Rođenje njihove ćerkice Michelle učinilo je ovu porodicu još više ujedinjenom. Charles, njen bivši, postao je svestan svih promjena u Martinom životu. On je uvek znao sve o njoj nekako, uspevao je da sazna. Ona je bila oprezna zbog njegove potencijalne reakcije, ali ništa se nije desilo. Ovaj čovjek samo i dalje prebacivao je novac na njen račun svakog mjeseca. Jednog dana, Bradley pitao je za Betinog oca. A Marta samo je rekla da je njena ćerka plod njene prve lude ljubavi glupe i da Betin otac više jednostavno ne postoji za nju. Na njeno veliko olakšanje, njen muž nije čak ni ulazio u detalje. On je bio zadovoljan zbog tog odgovora jer on ju je zaista voleo iskreno istinski i nije uopšte mario za njenu prošlost. Marta bi bila savršeno srećna da nije bilo zapravo te njene tajne. Osjećala se krivom što nije otkrila to svom voljenom, ali nije mogla da mu kaže baš sve. Bilo je zaista različitih situacija u njihovim životima, postojale su godine prosperiteta i bilo je također perioda siromaštva kada bi svaki dodatni novčić bio od pomoći.
ali ona bila je odlučna da ne troši Charlesov novac. Pa čak i ako bi se predomislila, kako ona da objasni odakle joj je došla tolika suma novca? I zašto? I zašto je ona u stvari to krila od svog muža, da ona još uvijek dobija novac od svog bivšeg? Pa tako su godine prolazile, a sve ostalo je isto. Marta nije vidjela izlaz iz ove situacije i to ju je i tekako deprimiralo. Također ona se plašila da će jednog dana Charles doći njenom mužu i reći mu sve. Neočekivano on bi se pojavio kad je Beta bila u posljednjoj godini svoje srednje škole. On je kontaktirao Martu i rekao je da će ona čekati u malom kafiću. Kada su se sreli, on je rekao da želi da njegova ćerka dobije fakultetsko obrazovanje u drugom gradu nakon diplomiranja srednje škole. Da li si siguran da ona to želi? Marta bila je ogorčena. Trebalo je prvo da pitaš bar mene za njene planove. Možda devojka ima sopstvene planove, ali tada Charles objasnio je strpljivo. Ona treba da nastavi studije, treba da upiše fakultet i to najbolji fakultet u zemlji. Ne brini, molim te Marta, ja ću se pobrinuti za sve troškove. Ne razumem zašto, rekla bi Marta. Živi svoj život i ostavi nas na miru. Ne želimo ništa od tebe, samo nemoj da nas uznemiravaš. Ali molim te Marta, zar nemam pravo da se brinem o dobrom obrazovanju svoje ćerke? Ako želiš, mogu čak da odem kod nje i da priznam sve ko sam i šta sam. Marta se i takako uplašila. Ne kažem da ona neće upisati fakultet, mislim, nisam sigurna, verovatno hoće, ali jednostavno ne želim da se ona preseli u drugi grad. I nisam sigurna da ona hoće. Hoće jer je ona moja ćerka, odgovorio je bivši. A sve što ti treba da uradiš jeste da ju ubediš. Beta bila je srećna zbog majkinog predloga. Ona je već bila odličan đak, ali sada počela je da uči sa još većim entuzijazmom. Ona je uspješno položila ispite i upala je na fakultet po njenom izboru. Charles bio je veoma zadovoljan. Čak je iznajmio i stan za njegovu ćerku kako ne bi morala svako jutro da se vozi do fakulteta i da prelazi dug put. Mama, ne brini! Sve će biti dobro, vidjet ćeš, obećavam ti da ću biti najbolji student i definitivno ću dobiti posao. A ne, ne brinem se, Marta ju je uveravala. Naravno, ona je bila zabrinuta zbog te situacije i zbog rizika da dugo čuvana tajna nekako bude otkrivena. Ali nije bilo ništa što bi ona mogla da uradi povodom tog pitanja. U međuvremenu, Charles došao je sa drugom idejom. Kada je saznao zapravo da će Beta da dobije posao, on je zamolio Martu da kaže njegovoj ćerki o konkursu za negovateljicu jedne starije žene. Marta je samo morala da svoje ćerki donese lažni oglas koji je navodno vidjela na oglasnoj tabli. Beta bila je uzbuđena, ali iznenađena. Mama, vidi! Kolika plata, mama! Da li se zaista ove usluge toliko naplaćuju? Mora da imaš veoma sreće, rekla bi joj Marta. Pozovi ovaj oglas što pre možeš i verovatno će zaposliti već nekog drugog dok ti ne pozoveš ovaj oglas. Marta je lagala da nije trepnula okom. Marta je pokušavala da sakrije svoju nervozu, ali osjećala se kao da su Charles i njegova majka oduzeli bukvalno Betu od nje. Ona se osjećala kao da je odgajala svoju ćerku za njih, kao da je to bila narudžbina za visokokvalitetni proizvod. Ova žena je osjetila mnogo emocija istovremeno. Ljubomoru, ogorčenost i bes na sebe, jer nije mogla ništa da uradi i da preduzme po tom pitanju. S druge strane, ona se pitala da li uopšte treba da se umeša. Na kraju krajeva njena ćerka zaista je trebala da dobije i da stekne obrazovanje na najboljem univerzitetu u zemlji, da pronađe dobar posao i da zarađuje mnogo novca. Da li tu ima bilo čega lošeg po tom pitanju i u tome? Marta trebalo je da bude srećna zbog toga. Ali jednostavno, ona uopšte nije bila srećna. Marta je osjećala da oni kradu njenu ćerku od nje na ovaj način. I Marta se spremala da zaista izgubi svoju ćerku. Ona je došla kući tako depresivna. Bradley bio je zabrinut i bombardovao je svoju ženu raznoraznim pitanjima. Ali ona mu je samo rekla da je zaista teško da bude odvojena od njene ćerke. I da je jednostavno umorna od putovanja i svega ostalog. Beta je često zvala kući i pričala je sve detaljno svojoj majici. Ona je rekla da je bila veoma srećna svojom odlukom i nezavisnošću. Ne brini mama, sve je super, veruj mi. Obožavam da učim i imam mnogo prijatelja ovdje. Inače, više ne radim kao negovateljica.
Emilija je bila ozbiljno bolesna, ali sada, zahvaljujući mojoj nezi, ona se osjeća dobro. Rekla je da joj sada više treba neki saputnik ko bi sa njom provodio vreme. Tako da idemo sada u park, idemo zajedno na izlete i na ekskurzije, zajedno kuvamo i ona me također uči da pletem. Kada nam njen sin Charles dođe u posetu, vodimo različite zanimljive razgovore i idemo u pozorište. Jednom čak smo išli zajedno na predstavu, svo troje. Ali on je tako fin i ljubazan, ali jednostavno ti mi toliko nedostaješ, mama. Kada je Marta čula sve ove vesti od Bete, ona je uvek bila zabrinuta, nije mogla da zadrži svoje suze, a njen glas drhtao bi. Jednog dana kada ona više nije mogla da izdrži, rekla je da mora da ide kod svoje ćerke i da vidi da li je sve u redu. Slušaj Marta, deluje da je ona u redu, ali šta se sa tobom dešava? Uznemireni Bradley ju je upitao. Nisi svoja otkako si se vratila iz glavnog grada i zaista sam zabrinut za tebe. Možda si tamo upoznala nekog drugog muškarca? Izgleda mi da si postala ravnodušna prema meni. Čak si prestala i da primećuješ Michelle. Ako si se jednostavno odljubila od mene, to jest ako me više ne voliš, samo mi molim te reci. Šta? Marta je upitala onako začuđeno. Bradley, molim te, kako si uopšte mogao da pomisliš tako nešto? Jednostavno sam zabrinuta samo za Betu. To je sve, ali ona je još uvek dete. Ona je tek završila srednju školu i već živi samo u velikom gradu. Ali ona je odrasla, Marta, i nikada nije bila problematična. Ne, nego je tu nešto drugo, Marta. Osjećam kao da si se povukla u sebi i kao da te konstantno nešto muči. Hajde, pričamo iskreno, Marta. Iskreno, uvek sam ti verovao i nikada te nisam ništa pitao jer nije bilo razloga da budem ljubomoran. Ali sada osjećam se veoma nelagodno. Želim da znam šta se dešava, Marta, i neću prihvatiti nikakav izgovor. Dobro, dobro, Marta je rekla Bradleyu. Ispričat ću ti sve, mislim reći ću ti, ali to je zaista duga priča. Morat ćeš da budeš strpljiv. I tako kada je Marta završila svoju priču, ona je plakala. Kao da je jednostavno sve to ponovo doživljavala i proživljavala, ali također osjetila je slobodu i mir, kao da joj je ogromni kamen pao sa srca. Ova tajna koja ju je mučila toliko dugo konačno otkrivena je. Izvini Bradley, žao mi je, trebalo je to odmah da ti kažem, ali nisam želela da te izgubim. I plašila sam se Charlesa i tih glupih kriminalaca kojima mi je on pretio. A sada sve je jasno, ali to mi uopšte ne olakšava stvari. Bojim se da će mi on oduzeti Betu. Oni su sada dobili odraslu ćerku i unuku. Ispostavilo se da uopšte nisam odgajala svoju Betu za mene, već za njih. Ali ona je moja. Ne želim uopšte da ih delim sa njima. Ne znam šta sada da radim. Ako Beta sazna istinu, ona će me optužiti što sam ja ćutala sve ovo vreme. Ali ne brini, Bradley ju je tada tešio. Sve si mi već ispričala, što znači da to više nije samo tvoj problem. To je naš zajednički problem. I mi možemo da ga rešimo. Idemo tamo zajedno, upoznat ćemo Charlesa i njegovu majku, srećemo se sa njima i porazgovarat ćemo o svemu. Taj je Charlesov novac koji si uštedela, mislim da bi trebalo da mu ga vratimo ako on nema ništa protiv. Jednostavno, nama to ne treba. Ako odbije, mi ćemo to iskoristiti da kupimo stan za Betu. Šta ti misliš o tom planu? Plan je divan. Marta je zagrlila tada svog muža sa osmehom. Drago mi je što sam konačno podelila ovu tajnu sa tobom. Vi ste tako misteriozni danas, Emilija? Beta je rekla iznenađeno. Da li se nešto desilo? Ne, tek će uskoro da se desi, Emilija odgovorila Beti. Moj rođendan je preko sutra i Charles odlučio da organizuje zabavu za mene u svojoj kući na selu. Poći ćeš sa mnom? O, ne, ne, to nije dobra ideja. To je jednostavno porodična žurka, ja sam tamo samo stranac. Devojčici je bilo prilično neprijatno. I onako ne poznajem nikoga od njih. Zašto bih ja tamo uopšte išla? Rekla bi Beta. Ali ne brini Beta. Ne brini, tamo neće biti mnogo ljudi. Samo moji rođaci i moja prijateljica Lilian. Da li se sećaš da sam te upoznala sa njom i sa njenim unukom Donovanom? Usput, da li ti se on sviđa? Da, baš mi se sviđa, rekla bi Beta postiđeno. Izašli smo par puta, onda on je nestao. Ma, putovao je poslom, Emilija je objasnila. A sada se vratio i bit će u pratnji svoje bake, pravit će ti društvo tamo. Usput, on se stalno raspituje za tebe.
Oni su stigli naravno ranije pre svih ostalih gostiju. Charles koji ih je dočekao rekao je da slobodno sednu, ali po ulasku u kuću Beta bila je iznenađena. Mama? Bradley? Šta vi radite ovde? Pa moramo nešto da ti kažemo, Beta, Marta je odgovorila. Hajde uđi. Razgovor potrajao je dosta vremena. Ali to je neverovatno, Beta je rekla dok je slušala njihovu priču. Ovo je kao sapunica. Mislila sam da se to nikada ne može desiti u stvarnom životu. Ali zašto mi ništa toliko dugo niste rekli? Zar niste mogli ranije ovo da mi kažete? Nažalost, nisu mogli. Charles prekinuo ju je. Dobro i šta sada? Da li ja te zovem tata ili kako? Emilija, da li si ti znala ovo? Ne, ja sam tek nedavno saznala za ovo. Žena je rekla i prišla je potom i zagrlila svoju unuku. I od tog trenutka osjećala sam se apsolutno srećnom. Možeš slobodno da me zoveš kako god hoćeš. Najbitnija stvar jeste da te sada imamo, da si ti sada sa nama. Treba će ti vremena naravno da se navikneš na Charlesa, ali sve je to u redu. Budi svoja, ne moraš ništa da kažeš na silu. Daj sebi vremena slobodno. Okej, vreme je da pozdraviš sada goste. Svi su tada čestitali Emiliji poželevši joj dobro zdravlje, sreću i još mnogo godina života. A onda Emilija je rekla. Moji dragi gosti, tako mi je drago što ste došli kod mene. Hvala vam i na poklonima i na lepim željama, na toplim rečima i na ljubavi. Ali moram da priznam da je najbolji poklon koji sam danas dobila je u stvari Charlesova ćerka. Evo je, prisutna je, molim te, pozdravite je. Ali ona je sada odrasla. Nisam je ja obrazovala, nisam je ja gledala uopšte kako raste. Nisam je čitala priče za laku noć i nisam je poljubila nikada za laku noć. Ali bolje ikad nego nikad, zar ne? Moram to da priznam. Beta je odrasla u veoma dobru osobu, čak i bez mene u svom životu. I na tome sam zaista najiskrenije zahvalan njenim roditeljima, Marti i Bradleyu. Molim vas, pružite im jednu dobrodošlicu toplim aplauzom. Pronašli smo dakle nove članove porodice i sigurna sam da će naša porodica sada biti još mnogo srećnija. I sada kada imamo našu prelepu Betu, naša krvna loza će se nastaviti što je najvažnija stvar u našim životima, rekla je ova baka, a potom su svi aplaudirali u čast Marte i Bradleya. I tako sve se završilo ovim lepim tonom i na lepoj noti. Nakon toga svi su lepo večerali, igrali i pevali uz prelepu muziku. Pa, dragi naši, šta vi kažete za ovu neverovatnu životnu priču? Ukoliko vam se dopala, ostavite like ispod videa i obavezno ostavite neki komentar. A do naredne neverovatne priče za pamćenje mi vam želimo sve najbolje i veliki pozdrav. Ćao!